Ovo je stavak sa ratlom, rasklopimo sve za žarka i švajcarski. Naš čovjek koji radi u Švajcarskoj mi je naručio stavak sa ratlom, rasklopivi, i naručio mi je babicu i naručio mi je gravitacijne čizme. Ovo su gravitacijne čizme za njega, za njegovu nogu, za žarka i švajcarske. U međuvremenu na jednom sajtu Disbrok, to je švedski sajt preko Facebooka u kome se Šveđani dopisuju i razmenjuju svoje iskustva u vezi problema sa kičmom. Disbrok na švedskom znači diskus hernia, bukvalno u našem prevodu, diskus hernia, Disbrok, i oni tamo razmenjuju svoje iskustva. I bio je jedna Šveđanka je pitala da li je neko imao probleme sa vratnim delom kičme. Ja sam rekao da ja verujem u dekompresiju, u razvlačenje prštenova, da ta sila razvlačenja prštenova u našem vratnom delu deluje blagotvorno i izlečujuće na naš cervikalni deo. I onda sam poslao video snimak, stari moj video snimak kako se stežem u sali kod mog prijatelja Ivana Garića. Tada sam doma babicu, moj stari model babice, i tamo sam se stezao i on se stezao isto, samo njega nismo snimali, pošto ja sam iskusni pa taj snimak deluje bolje objašnjava i uliva samopouzdanje i da i drugi ljudi probaju. I tako ja sam taj snimak poslao toj Šveđanki i imam tamo tu prepisku, to ću da slikam i da stavim u sklopu ovog videa da se vidi i stavit ću i prevod na naš jezik da svi koje interesuje da to mogu da pročitaju i da vide. I ta Šveđanka mi je naručila jednu babicu da pošaljem u Štokholm kod jednog prijatelja Šveđanina, pa će ona da preuzme od njega ili će da bude poslato poštom. Uglavnom, pored nje su mi se javile još dve osobe švedske, isto švedski državljani, i ove tri babice idu za Švedsku, a ova ide za Švajcarsku. Tako da, eto, neplanirano sam, sasvim slučajno sam napravio taj posao saradnje sa švedskim građanima, državljanima, Šveđanima. Naravno, njima je cena malo skuplja jer oni imaju mnogo bolji standard nego mi i njima nije skupo ni ta cena koju sam im rekao, prihvatili su tu cenu, jer pitali su me da li mogu da vide još negde taj sistem, kako to babice, kako su lečile bebe, ja im pošaljem video sa YouTube koji se zove Arch Lifter na YouTube, Ultimate Neck Device. Tamo je čovjek iz Amerike koji je napravio sličnu spravu kao što je babica, on je isto to lepo objasnio, mnogo je to profesionalnije urađen taj video snimak nego što sam ja napravio moj video. I kada su Šveđani videli i to da i u Americi postoji i kada su videli koja je cena, o kojoj ceni se prodaju u Americi i u Nemačkoj, onda su shvatili da moja babica je više nego duplo jeftinija od tih cena po kojima se prodaju u svijetu. Tako, srpski proizvod je babica, američki proizvod Arch Lifter ili Arch Lifter, to je trenutno novina za dekompresiju vratnog dela kičme i cele kičme i tako, eto,
odjednom za Švedsku idu tri babice, to na neki način možda kao da se ja hvalim ili da se reklamiram, ali u suštini meni je glavni cilj da ljudi saznaju da se što više ljudi informiše za prirodni način lečenja kičme, bez lekova, bez operacije. Veliki procenat ljudi će uspešno da se izleči dekompresijom, samo mali broj njih neće moći da se izleči ako je suviše kasno za dekompresiju, ako su mnogo čekali, ako su se prštenovi previše približili, ako su diskovi toliko izbačeni od tog pritiska, onda je teško dočekivati čarobni štapić. Onda, nažalost, takve osobe moraju na operaciju i da se moraju da se povinuju pravilima savremene medicine. Eto, to je bio video u vezi toga. Za Žarku ću da pošaljem slike tu gde su sastavi L1, to je leva strana i to je početak, tamo je L2, ovde je D1, što znači da to ide sa desne strane, tako da bi se pogodile rupe, da se čovjek ne muči i da ne gubi vreme. To je to, nadam se da vam se svida ovaj moj video snimak. Sad ću da malo snimam izbliza, da se vidi da se vide ti sigurnosni šafovi. Evo, ovde šaf se stegne da se ne bi ljuljao taj deo. Ovaj šaf ovde, izlomi se papuč, ovaj šaf ovde se isto stegne kada visimo da se ne ljulja gornji deo vratila. To se sada ljulja jer ja ništa nisam zategao da ne bi gubio vreme. Samo sam proverio za svaki slučaj da li se rupe poklapaju i pogađaju, da bi Žarko bio srećan kad bude sklapao ovu ispravu, a ne da se ljuti ako neki šaf ne može da prođe, na primjer ovako, iz jednog dela u drugi. Eto, to tako izgleda. Sad ću da vam, evo vidite, i sad ja proverim da svaki šaf uđe u svoju rupu, jer bolje ja da proverim nego da čovjek koji je platio da posle se nervira i sikira, da ima loše mišljenje o meni. Evo, Žarko, ovo se stavlja ovako, znači raširiš to, raširiš ovde i samo provučeš, to je jednostavno. I tako, i ovde ću da zavežem nekoliko čvorova, da bi ti bilo lakše da se rukama pomogneš. Ona strana je bližu uz zid, ona strana tamo je bližu uz zid, da možeš nogama uz zid da se penješ. Ja nisam hteo sad da se kačim sa čizmama i da stežem ovo, da ti ne bi ljuštio farbu, da posle to, kad se ljušti farbu, onda to više nije kao novo. Evo, ovo jednostavno se vežu čvorovi ovako, tako vežeš jedno, dva čvora. Kad se spuštiš taj skalisni dešnjak ili ovako, prvo se patiš ovde i onda možeš tako i dole. Ti možeš da vežeš još jedan čvor ovde, možeš da podužiš pojas, da staviš još nešto ako hoćeš da ti bude duže, ali ovo je sasvim dovoljno. To ide tebi, u sklopu vratila. To je to. Hvala svima koji ste gledali moj video, veliki pozdrav. Srećno Žarko. Ćao.